časti moj zeleni bore. Rasti, rasti moj zeleni bore. Da se penjem tebe over ove. Da se penjem tebe over ove. Pa da gledam dole niz drumove. Pa da gledam dole niz drumove. Pokraj druma zeleni. Tu smo u studiju emisije Beograde. Dobar dan, a sa nama već pogađate Ratko i Radiša Teofilović, braća Teofilović. Počeli smo ovo uključenje i ovaj razgovor ćemo započeti, dakle, ovim divnim kadrovima Tvrđave Golubca i zapravo ovom pesmom koja ostaje u nama bez obzira koliko dugo živela. Dobrodošli. Bolje vas našli. Dobar dan. Ovo su fascinantni kadrovi, dakle, snimanje spotova na ovoj lokaciji. Pomenuli ste mir, dakle, a mir je nekako skopčan sa vašom muzikom, bar bih ja rekla, bar ja tako osjećam. Jesam li u pravu ili ne? Pa sigurno da je u ovim vremenima svima neophodan mir. Prvo, nama je potreban mir za stvaranje, a drugo, ljudima koji su u ovom vremenu pomalo već izbunjeni i umorni od svega što se dešava, neophodno neko unutrašnje buđenje kroz neku mirnu muziku i kroz neki mir koji tom muzikom nas dvojice šaljemo. I mogu da kažem da je ova Tvrđava jedno reprezentativno delo naše tradicije, naše istorije, koja je oživela zahvaljujući gospođi Iskri Maksimović, koja je tamo direktor, i to je sve organizovala da se ta Tvrđava posle dugo godina renovira i da je jedno od najposećenijih mesta koje se trenutno nalaze na turističkoj mapi Srbije. A naša sreća je bila što smo imali šansu i priliku da snimimo tog ponedeljka, pošto ponedeljka muzej ne radi, i da bude ovako divno vreme sa nekim vetrom, ponekim oblačkom koji zamiče i jednom vodom koja je ispred nas, tako da je tu sve povezano kao poruka. Tako da i ono što je važno, uspeli smo i ovog leta da napravimo jedan koncert u Golubačkoj Tvrđavi, izuzetno posećen, i nadam se da će on postati tradicionalni. Kao da smo nekako našli vezu ovog... Svoje mesto u svojoj zemlji. Da, da, da. Da. Radiša, šta kažu ljudi koji slušaju i vole vašu muziku? Da li im ona donosi mir? Pa mislim da su različiti utisci. Zavisi od samog čoveka šta želi kroz muziku da doživi, da li neki unutrašnji. Kada govorimo o miru, mi govorimo o tom nekom duševnom, duhovnom miru, a da biste vi to postigli kroz muziku, onda vi treba koji dajete, koji ste izvođači te muzike, vi morate kroz svoj glas i kroz svoj senzibilitet da publika oseti taj senzibilitet tog nekog mira unutrašnje koji mi hoćemo njima da šaljimo. Verovatno je to i tako. Znate, danas je ta vokalna muzika... lakše je slušati uživo nego da je vi pustite na nekom nosaču zvuka ili na nekom vizualnom mediju, naravno. Tako da, generalno, Ratko i ja smo ipak najviše zaljubljenici toga da budemo pred publikom živi i da nas oni dožive na apsolutno taj živ način, da nas vide i osete, ne samo kroz glas, nego i kroz neku našu impresiju o svemu tome što radimo. I evo, posebna jedna publika 10. novembra u Zagrebu na Srpskim danima kulture ili Dani srpske kulture, kako se već zvanično zove manifestacija, će imati priliku da vas čuje, da oseti taj mir, da ga pronađe ili da oseti nešto drugo. Kako su vaše iskustva? Vi ne nastupate prvi put na ovakvom jednom festivalu. Pa, bili smo ovo već možda od 2005. čini mi se da je bio prvi. Tad smo mi nastupali u Ilirskoj dvorani. Kako je to publika tamo u Zagrebu? Ko dolazi? Da vam kažem, to organizuje Prosvjeta, Srpsko udruženje. Međutim, tema ove godine je umetnost približavanja, odnosno približavanje kultura, odnosno ljudi koji se vezuju za neke vrednosti. Tako da mi nismo slučajno izabrani da budemo ove godine, s obzirom da hrvatska publika, često smo gosti u Hrvatskoj, i hrvatska publika jako to voli i poštuje to što mi radimo. Mi kao narodi imamo želju da se svi volimo ili da se mrzimo. Ja mislim da prvo treba da se uvažavamo, poštujemo i da vrednujemo
prepoznajemo sve ono što vredi kod jedne i druge kulture, koje su osnov nekog približavanja, ne samo u kulturi, već i duhovnog nekog približavanja, jer prvo komšije smo, što kažu. Tako da očekujem, znači, onako publiku nekih naših prijatelja, ograničeni broj ljudi koji mogu da uđu u tu salu, 300 mesta, bit će možda 100 ljudi, ali će doći sigurno oni ljubitelji onoga što mi radimo sa zadovoljstvom posle duže vremena, oni jedva čekaju to da čuju. I opet neko ko, da kažemo, Jugoslavije u malom, ili pak, dakle, ovaj deo Balkana u malom, pa će biti tu izvođača iz Makedonije, ako se ne varam, također, iz nekih drugih susednih zemalja, ali sve se svede na to, na kraju, da nas ipak muzika spaja i da nas ne može razdvojiti. Danas je popularno reći region, izbegavati to nekadašnje ime bivše zemlje u kojoj smo i svi živeli, bivše Jugoslavije, ali kada govorimo o regionu, onda je Mađarska region, i Bugarska region, i Rumunija region, tako ako ćemo govoriti o tom regionu. Ja ne trebamo pričati sada o tom bivšem nekom prošlom vremenu, nostalgijama, ali ne trebamo se ni stideti nekog vremena u kojem smo živjeli. Neko je živio, neko je ono predivne utiske iz tog vremena, neko nije. To su individualne stvari. Kao i svako vreme. Da, ali mislim da su podjednako se utiske imaju ljudi koji su živjeli u Hrvatskoj, u Srbiji, u Sloveniji i u Makedoniji, o toj zemlji. Ili oprečne ili ovakve, tako da ne trebamo praviti neku priču različitosti u tom smislu, svi smo živjeli u toj zemlji. S druge strane, publika, kada ste pitate Ratka za interesovanje, ja bih rekao da mene već sada zovu za obezbeđivanje, iz hrvatska publika me zove za mesta u sali, a nažalost bit će to, ako kažem, jedno vrlo malo intimno druženje muzičko sa ljudima. Nadamo se da ćemo u nekom vremenu u Zagrebu napraviti onako malo i veći, imali smo mi gostovanje ranije, ali da ćemo napraviti još veći malo i spektakularniji koncert. Sve to zbog ovih okolnosti, zbog samog pandemije. Dobro je i za nas da bismo nekako se osjećali živima, u smislu da Ratko i ja živimo, da izađemo pred ljude. Nije samo tu taj finansijski moment najvažniji, naravno da jeste. Ili muzika koju izvodite, to možete negdje. Da bismo bili, imali neki životni kontinuitet u tome što radimo, mi moramo izlaziti pred ljude. Mi smo već 30 godina, možda nekom to izgleda da je to bilo kao juče, ali prošlo je već 30 godina skoro. Je li vama godina u jubileja ili nije još 30 godina? Pa, ne brojimo. 92. bi bila, a 2022. ali sledeće godine ćemo da slavimo. Mislim da je jubilej od kad smo zavolili muziku. Znači, mnogo je bitnije da to traje, a godine neke idu. Još da pomenemo, dakle, da je u pripremi novi materijal ili kako već sad, koja je adekvatna reč, kako reče Radiša, dakle imamo region, pa imamo stara Jugoslavija, kako sad da kažemo, nove pesme. Pa sad su nove pesme na nekim platformama, znači negdje u vazduhu one postoje i neko ih kupuje kao iz vazduha ili ih sluša. Poprilično nezahvalno vreme za istinske vrednosti koje moraju da budu ipak empatija, odnosno doživljaj ljudi, živog kontakta. Tako da malo je problem sa izdavačima, zato što u ovoj situaciji autori su u stvari najugroženije kategorije. Svi nekako najmanje ulažu, više nema CD-a, nema eventualno neka ploča ako se objavi, kasete i tako da je to više kao medij, faktički je prevaziđeno. Mada neki ljudi koji su ljubitelji, da, to je taj YouTube i muzičke platforme, te koje Deezer, Spotify i tako dalje, koje mogu da pročitaju te signale, ja mislim, ne znam kako bi to za mene, meni je to sve potpuno apstraktno, ali moramo se prilagođavati i novim trendovima i novim, ali vidjet ćemo, eto. Spoj tradicije. Ali kažem, snimili smo jedan divan disk, jedno divno izdanje sa 14 pesama u Kanjižu, u jednom divnom ambijentu u januaru i u maju i mislim da će biti onako sa dosta muzičkih iznenađenja, a i jako smo zadovoljni to što smo radili. Do sada možda negde najbolji naš, najupečetljiviji neki naš zapis zvučan. A kad govorimo o prevaziđenosti medija, kako se danas sluša muzika, pa ne bih se složio da je prevaziđen. Mislim da tehnološki možda ljudi idu ka nekom svemiru, a u duhovnom smislu mislim da ne idu. Traže sebe. Da. Znači, ako slušamo ploču, ploča je najprirodnija stvar, jer je naše uho prilagođeno ovom zvuku koji mi sada u razgovoru proizvodimo. To je najprirodniji, najbliži, najčistiji zvuk koji neko može da doživi.
Pa tek onda kako je prijemčiv zvuk kada čujemo vas uživo, dakle bez muzičke pratnje, vi nekad imate muzičku pratnju, nekad... Ne bismo rekli pratnju, sinergiju sa nekima, tako je lepše. Vaši glasovi, ali da, sinergije je važna. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu, puno sreće u daljem radu i da taj koncert u Zagrebu bude poseban za pamćenje nekako, pogotovo što sad u ovo doba kada su koncerti retki. Hvala. Hvala vam. Hvala vam.